gde su, ali mislim da ima, možete uzeti. Dobro, divno. Ali odlični su tekstovi, vidite, ali svi oni kažu da su podsticaj dobili tu i tu na tim i tim problemima iz antropologije. Prema tom nisu morali o meni da pišu, a ja sam predavala antropologiju, znači uticala sam da tu bar 10 autora pišu nešto što je smisleno. Meni su nudili, dok sam bila čak apsurdno, jer mene su primili s 15 godina u partiju jer sam bila aktivna stalno. I meni su nudili da budem ovo, da budem ono, da budem... Nikad nisam htjela prihvati ništa u vlast. Iako sam bila nekoliko godina bez moje volje, bez mog pitanja izabrana u skupštinu, Jugoslovensku skupštinu. I jedno dve godine su me držali pa me onda isključili. Da li se kajete što ste tako čitao u životu, takvi bili? Ne, meni je savjest mirna. Nisam nijednu nagradu dobila. 3 puta sam bila predložena za nagradu. I 3 puta čak objavljeno da sam predložena za Akademiju nauka i da ću biti sigurno izabrana. Ništa se tog nije. Uopšte se ne kajem. Ja znam da sam imala ugled među onima koje sam ja cenila. Imala sam ugled i kod Đilasa, imala sam ugled i kod Koče Popovića, kod svih tih ljudi koji su stvarno bili vredni poštovanja. I da su ti ljudi, Dikezića recimo, ja sam bila oduševljena, imam intervju u jednoj od mojih knjiga štampanih sa Nikezićem, sa Đilasom imam intervju koji je bio perfektan. To su bili ljudi, ali nažalost svi su oni morali da izađu. Kakav je vaš odnos bio prema takozvanim srpskim liberalima gdje je spadao i Nikezić tih godina? Šta ste bili o njima mislili? Ja sam o njima... Gdje ste se razilazili i gdje ste se slagala? Mnogo više slagala nego razilazila. Jer to su bili početni uslovi da mi neki socijalizam stvorimo. Ali, kad se danas kaže, u Jugoslaviji nije bilo slobode, u Jugoslaviji nije smjelo da se priča, pa to je apsolutni nonsens. Ja ću vam samo navesti jedan primjer. Knjiga koju sam ja objavila negde, mislim, krajem 60. godina, Staljinizam i socijalizam. Znam, pozamljivali ste mi, to je izvanredna knjiga. U sali najvećoj, prepunoj, nisu mogli da uđu ljudi i onda su tražili da se mikrofon napravi i na ulici su redovi bili ljudi. I kad danas neki kažu, ja se tu s njima ne slažem, iako su nešto liberalniji nego ostali, kad kažu, nije uopšte bilo slobode u bivšoj Jugoslaviji. Kažem, ko je hteo slobodu? I ko je bio svestan da sloboda zahteva i neko iskušenje, žrtvu. Mora da primi konsekvence za ono što kaže. I nas 800 stvarno primili konsekvence. 10 godina ja u celoj Jugoslaviji, ne samo u Srbiji, ni u Hrvatskoj su mi odmah nudili posle da idem da budem profesor. Zašto ljudi nisu bili spremni da se žrtvuju za slobodu? Za to osjećanje koje je vaš čitav u života pratilo, to je lepo osjećanje. Šta ima lepše od osjećanja slobode? Pa to... Ali odgovornost ide. Sa slobodom ide odgovornost. Ali to ljudi nisu shvatili. Ljudi su mislili, ja mogu da budem slobodan, a da nikakve konsekvence. Ja sam od početka znala da će biti konsekvence. To je negativno određenje po Berlinu slobode. Sloboda od. Ali Berlin govori o slobodi od i o slobodi za. To je ono što je jedan liberalizam koji treba da bude početna osnova nekog socijalizma. Ja više ne govorim o socijalizmu, pravo da vam kažem, jer je taj termin na neki način degradiran. Istočna Nemačka je bila veći staljinizam, istočna Nemačka i Rumunija veći staljinizam od Sovjetskog saveza, jer ja sam i tamo. Nama je čak Titova žena naglasila, jer ne znam iz kojih razloga je mene simpatisala i meni je poslala poruku da se sprema hapšenje naše zbog te slobode. I da je ona Titu, kako je onda to govorila, ubeđivala da smo mi pošteni ljudi, da mi volimo ovu zemlju. Ja sam se s njom srela u Americi kad sam bila u delegaciji našoj na zasedanju
u Ujedinjenim nacijama. Vidite kontradikcije. Mene su izabrali da budem član te delegacije na zasedanju u Ujedinjenim nacijama. Ja sam jedno vreme tu imala sliku sa Titom i ovom Jovankom. I to veliku sliku. Jedan put kad su, a bila sam i urednik časopisa Filozofija u kojem su izašli neki vrlo kritični članci i svi brojevi, ne baš svi jer mi smo znali da će biti pokupljeni pa smo pola tiraža već raspodelili po građanstvu, a ostalo još, onda su tražili da se to što je ostalo da uzmu. Niko nije hteo da da. Došli su kod mene, pošto sam bila urednik, na vrata, dobro, nisam stanovala ovde, gde sam stanovala. Došli su na vrata i rekli, moli vas, koliko još imate primjeraka? Ja kažem, ja nemam obavezu da vam kažem, mi imamo. Ali imamo i obaveze prema ljudima koji su se pretplatili da im pošaljimo. Ne, ne, morate odmah da nam date. Rekao, ja vam dati neću. I oni onda su, ne znam nija šta, tu je bilo dva, tri primjerka, to su zgrabili i otišli. A tu sliku, ta slika je stajala. Tu, ne znam nija zašto mi je stajala. I jednog dana došli su nešto, ne znam, opet tako zbog nekog broja Filozofije da zaplene. I kad su ušli, pogledali sliku, a ja stojim između Jovanke i Tita. A to je bilo kad sam bili u Ujedinjenim nacijama i kad smo ih ispraćali. Tako da, jugoslovensko društvo je bilo kontroverzno. Ali manje kontroverzno nego poljsko, manje nego čehoslovačko, čak razvijenijih društva. I šta se dogodilo? Dogodilo se da smo mi nekako, naš institut, zvao se Institut za filozofiju i društvenu teoriju, da smo nekako bili neko izolovano društvo u tom društvu koje je bilo protiv reći. Kad god smo pozvali, a vrlo smo mnogo konferencija, vrlo značajnih održavali o ekonomskim pitanjima, o socijalnim pitanjima i tako dalje, kad pozovemo kolege iz Poljske, iz Čehoslovačke, iz Mađarske, jedva dočekaju. I šta se dogodilo jednom kad je njih zagolicala tema koju smo bili namenili za tu konferenciju, socijalizam i etika. I mi to pozovemo ove, svi se odazovu, jer oni su dolazili, nisu dolazili u London i Pariz toliko, pošto nisu ni imali tako mogućnosti, ali kod nas su dolazili kad god ih pozovemo. Pred samu konferenciju i odazvali se i svih ovih bivših takozvanih socijalističkih zemalja, odazvali se dva dana pred konferenciju. Dolazi policija u naš institut i kaže, moli vas, naređeno je da zabranite konferenciju. Mi da zabranimo konferenciju? Kažemo, izvinite, mi nećemo da zabranimo, nemamo nikakvog razloga. Zabranite vi. Ako zabranite, mi ćemo poštovati. Ako vi verujete, ta dva dana, ja sam provela dane i noći, ne samo ja, nego nas 5-6 iz te uprave. Proveli smo u kancelariji, sve nas zovnu u ponoć i držali nas do ujutru. Da nas ubeđuju da mi otkažemo. Rekli, mi nemamo nikakvog prava da otkažemo, ljudi su na putu. A to došlo sa vrha, od Tita, od koga je to došlo? Pa, sigurno da je došlo od Tita, mi nismo pitali od koga je došlo. To je dobra tema i za njih, afirma, etika i socijalizam, pa to je... E, ali su se oni plašili, jer ako mi organizujemo da će to biti vrlo kritički. Što ste vi... Interpretirano, znate. Međutim, mi nismo pristali, mi smo to organizovali. I tu sam se ja pobunila posle, kad su Dobricu Ćosića počeli napadati da nikad ništa dobro nije napisao, nikad nije bio na dobroj strani. Ja sam rekla, izvinite, Dobrica Ćosić je sa mnom sedeo danima, odnosno noćima, u kancelarijama vlade ili partije, da i on tvrdi da se ne može otkazati, jer i on bio u tome. Knjiga već izašla i već u biblioteci, već u knjižari i prodaje se. Dođe naredba, sve iz knjižara da se povuče na sud. Knjiga na sud. I Rudi Supek dođe kao
onaj koji će da govori o knjizi, jer predloženo je bilo ta knjiga za nagradu, jer to je prvi put da kod nas se na antropološki način analiziraju i različite društva. I ne znam kom je još bio taj koji je bio branilac. Meni nisu reč dali. Vi niste osuđeni. Osuđena je knjiga. Pa oprostite, molim, ko je napisao knjigu? I onda su tako koje šta pričali. Što je najinteresantnije, najviše su insistirali na tome zašto knjiga treba da se zabrani, citirajući, ne videći da sam ja pod fusnotom citirala da radnici sve manje postaju radnici, a postaju radnici seljaci. I zato ni kao radnici ne daju pravi učinek, a i poljoprivreda. To je osobenost jugoslovenskog socijalizma. E pa da. Srbijanskog najviše. E, ali to je tačno piše pod fusnotom tom i tom. A i to je bila glavna tačka osude. Ja dižem ruku i kažem, molim vas da vam objasnim, vi niste osuđeni, nemate pravo da govorite, uopšte mi niste dali pravo da govorim. Onda uzme reč Rudi Supek i kaže, izvinite, molim vas, pogledajte, to je citirano, vidite ko je to rekao. Onda oni ućute, preplašaju se, jer on je bio funkcioner u Hrvatskoj. To se stvarno na sudu događa, vi ste u procesu. To se na sudu događa. Ja ne dobijam reč uopšte. Moji branioci ne dobijaju reč. Rudi Supek, najbolji sociolog u bivšoj Jugoslaviji, ne dobija reč. Taj sudija i dvoje predstavnika, jedan je bio bućar, valjda drugi ne znam nije šta je bio, za 5 minuta su osudili da to nije pamflet, da je to ipak naučno delo, ali da knjiga od te i te strane do te i te strane o jugoslovenskom društvu, a to je 60 strana, mora da bude izvučen, moraju sve knjige da povučene budu iz knjižara i da mora, eno ja imam primjerak, da je 60 strana izvučeno, pa onda vraćeno ponovo u knjižare i ovako, tu gde je prva strana izvučena nije dovršena ona prethodna strana. Tu gde je završena ova... Fali od... Onda počinje rečenica bez subjekta i tako dalje. Kad sam bila poslanik u Skupštini, ja sam dokazivala onda kad su hteli da povećaju staž i ženama i muškarcima za penziju, a to je bila ona boom generacija koja je završavala i trebala da dobije zaposlenje. Ja sam konsultovala stručnjake i oni su mi rekli to je najgori trenutak da se sad poveća staž ovima koji su već u penziji, ovi mladi neće dobiti. I ja sam na konferenciji, pošto sam bila poslanik, izašla i to saopštila. Pošto su dobili moj papir, videli su šta ja saopštavam suprotno njihovom, na konferenciju to je bilo odeljenje za radne odnose, tu sam bila smeštena i zato i prihvatila jer je to bilo deo moje struke. I onda su na konferenciju, to je jedan odsek Skupštine. Došao je i Kardelj, došli su 5-6 rukovodilaca i onda su počeli paljbu po meni. Ja kažem, oprostite molim vas, ja ovdje citiram stručnjake, ja nisam toliki stručnjak, ja sam 3 stručnjaka konsultovao i svi su mi rekli da je najgori to moment. Oni su meni prekidali u reči, pauza za 5 minuta. Kad smo izašli na pauzu, tu vidite, to je ono na čemu sam ja uvek, zbog čega sam uvek očajavala. Narod nije spreman da se uključi. Meni su u pauzi čestitali drugi poslanici. Alal ti vera, bravo. Na pauzi. Na pauzi. Ali. Ajte nazad. Za sednici. Ko je za predlog profesorke Golubović? Samo profesorka Golubović. Bila sam zadovoljna tad što sam bila poslanik jer mi je data mogućnost da sa delegacijom našom odem na zasjedanje u Ujedinjenim nacijama i da tamo govorim o našim prilikama, kakva je situacija. Ja sam tamo bila vrlo aktivna. Milenije Popović. On je mene zvao na preslišavanje.
i počeo da me riba i počeo i vrlo se neprijatno ponašao i u odnosu na žensku stranu. I ja sam se žalila. U to vreme dođe Koča Popović da obiđe delegaciju. I ja sam nešto tamo govorila, a odmah ovaj suprotstavi se. A Koča kaže, znate šta, meni je vrlo razumno ovo što je profesorka Golubović iznela i to bi trebalo da se iznese i da se diskutuje. To bi ja se sad još i ne sećam o čemu je bila reč. I podrži me. I ovaj ostukno. Podržavali su me svi ovi koji su posle i oni morali da istupe jer su bili ljudi od pameti. Koji da se povuče kao Koča, koji se povuku. Koji se kao Koča, koji se povuku. Nikezić me je jako podržavao. I svi ti ljudi koji su znali da kritičko mišljenje nije prazna priča. Da nema socijalizma bez njega. Da nema socijalizma. I da ja kad god kritički nešto iznesem, ja iznesem na osnovu nekih istraživanja. Socijalistički moral je bio dvosmislen, jer je vladalo u vrhovima moral sovjetskog društva, a to je bio nemoral. Jer sovjetsko društvo nikad nije bilo socijalističko. Ja sam pisala, evo imam knjigu Socijalizam, Staljinizam i socijalizam i pokazala koliko je to, moli vas, kad vi imate gulag, Solženjicin, kako je to vrlo konkretno istraživao i opisao, kad vi imate ne samo u Sovjetskom savezu, nego ste vi imali gulage i u Poljskoj, meni su kolege u Poljskoj pričali, znate, ako nađu Đilasovu knjigu iz onog kritičkog perioda Đilasa, ili ako nađu knjigu Praksis filozofije, dobiju 5 godina robije, znate. To se kod nas nije desilo. Ja sam slobodno držala koji sad i sve knjige Praksisa i sve knjige Đilasa i Gulaga i tako dalje. Ipak smo mi bili na nekom višem stepenu. Lenin je izdao one radničke savete koji su planuli i krenuli da osvajaju Sovjetski savez, odnosno Rusiju, Sovjete. Lenin je izdao kada je 21. godine sve partije ukinuo i bolševičku naspram meševičkoj kao jedinu vladu. Lenin je, ja sam tu vrlo jasno napisala i citirala, pripremio staljinizam. Ja mislim da bi mu Marks rekao i ono što je rekao u ovim svojim glavnim delima, sloboda pojedinca, uslovi slobode za sve. To je osnovna ideja Marksa. Nije Marks poništio. Ali revolucija teče, krv se proliva, biju se bitke. Neizvesno je u istoriji. Jeste, ali je vrlo snažan bio pokret i sa Rozom Luksemburg i sa još nekim drugim pokretima za jedan takav pripremani socijalizam koji će početi od toga od liberté, egalité, fraternité iz Francuske revolucije. I nije čudo što su se prvi koji su se zalagali za neki socijalizam pozivali upravo na te ideje Francuske revolucije. Ja kad sam prvi put otišao u Sovjetski savez, otišao sam na Svjetski kongres antropologa koji se tamo u Moskvi održavao i tamo sam Margaret Mead prvi put upoznala. Nas 10 je išlo iz Jugoslavije. Što sociologa, što antropologa, što pravnika. Odmah je za nas određen vođa. Devojka je. Za druge delegacije nije. Samo smo mi imali vođu. I dolazi ta vođa, voćki, ne znam ja kako da kažem, i meni kaže, hoćete da mi date vaš tekst, imate li? Ja kažem, imam ga na engleskom. Au, pa većina će biti Rusa, ne znam da li razumeju. A ja sam dobro znala ruski. Pa dobro, rekao, ja ću noća sesti pa ću prevesti na ruski. Ali da meni date, rekao, nema razloga vama da dam, ja ću tamo govoriti, pa vi govorite što hoćete. Ona je insistirala da ja njoj dam rukopis i onda je, naravno, pošto sam ja morala da uključim i neke kritike koje u izraženom socijalizmu postoje, onda sam bila na meti.
I mi smo to veče pred konferenciju, nas 10 se dogovorili, prvi put ja u Moskvi, hoću da iskoristim, da vidim nešto svojim očima. Mi se dogovorimo kad se završi zasedanje da putuje, da odemo po Moskvi. Nigde nismo mogli da dobijemo mesto u hotelu jer nismo imali bumašku nikakvu, a mi mislili gde god hoćeš uđeš, nismo dobro. Mi smo šetali po Moskvi i vratili se, a nas su jedino smestili u zgradu univerziteta, druge u hotel, da bismo bili pod nadzor. Ja sam uvek morala kad izađem da ostavim svoj pasoš onoj koja je bila na recepciji. I kad se vratim da dobijem svoj pasoš. Mi smo se vratili u 12 sati. Rečeno je u 10 treba da budete ovde. Pa kakvi Moskvu, šta, mi otišli u 4 sata, da sad se u 10 vratimo, ne možda vidiš ništa. Mi se u 12 sati vratili, zvonimo, sve zatvoreno. Ona sa recepcije kaže, ne možete da uđete, zakasnili ste. Pa šta ćemo da radimo? Radite šta znate, ne možete da uđete. Mi smo celu noć lutali po Moskvi. Celu noć. Pa niste li bili neki studenti? Vi ste bili, bili profesori. Sa mnom Margaret Mead, Bog zna kako se upoznala, mi razgovarali, to najpoznali. Oni su vas kaznili. Molim? Kaznili su vas. Oni su nas kaznili. A stavili u sobu koja se, sve nas, koja se prisluškivala. Sad ja, pošto sam bila sama u sobi, nemam šta s kime da pričam. Jedino, ja sam rekla, jao, daj da čujem ruske pesme, obožavam. Kad sam, šta god sam uključila, bilo je, ne pa njima je meta, ne to je, tako dalje, ruski neki tokom generali da govore onako. Nisam posle ni uključivala radio. Mi smo imali dozvolu za dolazak u Moskvu. Ja nisam znala da treba navesti da ja hoću i u Leningrad da ide. I ja kad se završilo, kažem, znate, ja bih iskoristila priliku, četvoro, petoro, iskoristila priliku da odem u Leningrad. A ne može. Nemate dozvolu. Pa kaže, nije niko rekao da treba da tražim dozvolu. I onda na intervenciju Margaret Mead, oni dozvole meni i još jednom profesoru da odem u Leningrad. I vidim da je Leningrad nešto drugo od Moskve. To je stvarno bilo drugo. Ti si tamo mogao da uđeš slobodno u hotel, mogao si da uđeš slobodno u gostionicu, da večeraš, mogao si da slušaš njihovu muziku. Stvarno je bio drugi. Drugo, na kraju krajeva bio bliže Evropi i malo neke evropske. Tako da sam tad doživjela potvrdu onoga što sam teorijski pisala. Za 10 dana. Tu je Rajs bio u pravu. Kad je shvatio, kad je on pisao i kad su pisali neki početnici antropolozi, Cvić, recimo, Dvorniković, da je nesreća Srba, da su pametan narod, da imaju dobre ideje i da počnu dobro, ali da nikad ne završe to što su dobro počeli. Eto, tu je problem. Pa dobro, ali mogli bi reći za neke druge narode da su to isto činili, ali mislim da potpuno se slažem. Ne, ovo je naša karakteristika od Karađorđa, pa da ne idem na pre Karađorđa, od primitivnog društva. Pa uzmite ovu knjigu Konstantinovića, Palanka. To sam hteo, još da vas pitam nekoliko puta. Mi smo Palanka još uvek. O tome se radi. U tome je problem. Šta je tako privlačno u palanačkom duhu za ljude? U palanačkom duhu je privlačno da vi stereotipe prihvatite. I kad ste prihvatili stereotip, uopšte ga više ne propitujete. I ako vas se slučajno zagrejete za neku dobru ideju, to je samo onda bum. I dok to bum ne prođe, vi se rashladite. Jel on daje osjećaj sigurnosti palanački duh? Zašto on je tako snažan, primamljiv? Primamljiv je zato što ne traži veliki napor od čoveka da se prilagođava i da se menja. Imala sam sreću da se udam za Branka Pešića. Ja moram da vam kažem da je to bio čovek koji, da su takvi bili drugi.
mi bismo izgradili socijalizam. Ja sam čuo isto o njemu, divne. Evo sad ću da vam ispričam jednu anegdotu. Ja odem na grob moga brata. I na grobu moga brata čeka me jedan grobar. Kaže, odakle vi znate Branka Pešića? Sad ja njemu neću se ispovedati. Pa kažem, znam ga slučajno. Jer ga dobro znate? Rekao, dobro ga znam. Jao, ko Boga vas molim, dajte vidite ako može da nađe zaposlenje neko. Imam dva sina, ja sam samo grobar, znate koliku platu imam, a oni hoće i da studiraju, sad su učenici. Rekao, ja vam ništa ne mogu obećati. Ići ću sutra kod Branka i pitaću ga i ako nešto bude, javit ću. I ja stvarno odem kod Branka i ispričam mu. Rekao, hoćeš da primiš to? Hoću, reci mu, nek dođe tada i tada, toliko i toliko sati. I ja, sutra dan ja sam ja išao godinu dana na grobe, svaki dan. Ja sutra dan sačekam to, on mene čeka. Šta je bilo? Rekao je Branko, tada i tada dođete, primit će, šta će da vam kaže, ja ne znam. Bio je gradonačelnik tada. Gradonačelnik je bio. Ja ne znam šta će on da vam kaže, nisam pitao. Preko sutra on dolazi, ja da vas poljubim, rekao, nemojte, zašto? Branko mi obećao da će mi jednog sina zaposliti kako god zna kad je čuo u kakvoj sam situaciji. Branko Pešić je bio pravi komunista. Stvarno pravi komunista. To je, zašto sam se ja razvela, to su sasvim drugi. Koliko ste bili u braku s Brankom? 5 godina. I čerku imam, jel? To je ta čerka u Švajcarsku, to je se Branko. Da. Ali je bio pravi komunista. Jer on je doveo do toga da ga majka ne trpi, rođena majka, jer je imao još jednog brata koji je bio mobilisan na Sremski front. A Branko je već bio funkcioner jer je bio u partizanima od početka i ona je rekla, Branko, izvuci kako god znaš Lazu. Branko je odgovorio, majko, kako bi ja izgledao u očima mojih drugova? Ja izvučem brata, a ostale majke izgube sinove. I nije hteo da ga izvuče i on pogine. Majka sa njim nije razgovarala uopšte. To je tragedija. To je tragedija. On je imao osjećanje progona celo vreme. Ja mislim da je zato i umro i on prevremena. Šta je? Nije ni on bio star kad je umro. Među članovima partije je bilo nekih sa kojima se ja najmanje slagao. Sa Bakarićem, recimo. Sa Slavkom, kako se zvala, Slavka? Dapčević Kučan. Koja je organizovala nacionalističke pokrete, a tu sam je doskočila u Engleskoj, to sam bila zadovoljna. Desi se ona u Engleskoj kad sam i ja bila i drži jednu konferenciju i govori, znate, mi smo u Jugoslaviji bili veoma napredni, mi smo već 71. imali socijalističke pokrete i ona u tom smislu priča, a ne zna da sam ja tu da znam šta je to bilo. Ja uzmem reč i kažem, žao mi je, ja sam iz Jugoslavije, ali ja to nisam doživjela kao demokratski pokret, to je bio isključivo nacionalistički, koji je poremetio mnogo što je bilo u Jugoslaviji da postane demokratsko. A ona zapanjena ovako, da je znala da sam ja tu, valjda bar ne bi tako rekao. Koja je razlika između srpskih liberala i maspoka, pošto su ih izjednačavali i dogodili su se negde u isto vreme? Isto vreme se dogodili, ali razlika je ogromna. Ogromna. Pa uzmite jednoga Nikezića. Nikezić je morao da ode. A Slavka Dapčević je ostala do kraja. Slavka Dapčević je najgore stvari uradila kad su nas smestili konačno posle 10 godina u institut i to specijalno za nas je naredili da nikog ne smemo da primamo, a mi posle mjesec dana primimo dva najbolja studenta, jednog filozofa i jednog sociologa. I onda dođe policija i traži od mene, pošto sam ja bila prvi direktor, traži od mene u tom institutu za filozofiju i društvenu teoriju, da ja dajem spisak ko dolazi u institut. Kod mene to doživjeti nećete. Niti pravim spisak, mi objavimo da držimo neku konferenciju, ko dođe, vrata su mu široko otvorenja. Pa šta diskutuju? Ni to nećete čuti od mene. Ako hoćete, to će biti štampano u časopisu ili filozofije ili sociologije.
Eva Lipska, pesnikinja poljska, mi je rekla, rođena u logoru, inače 45. I ja sam intervjuisao nju i ona mi je rekla, ja sam je pitao tako za Kolakovskog, ovo naivno, ona kaže, ne Kolakovski, mi smo tada davali iz ruke u ruku Đilasove knjige. Mi smo, kaže, se formirali na Đilasovim knjigama. A naravno. A zašto mi imamo kao društvo srpsko takav odijum prema Đilasu, Zagorka? Jer vi imate odgovor na to. Pa, imam odgovor. Zato što Đilas nije ostao ono što su ostali rukovodioci i išli niz rep Titu, a Tito je, kako je stariji, bio sve autoritariji i autoritarni. Ali umeo fino da se pravda, kad je ono posle našega čuvenog protesta studentskog, gde su svi fakulteti bili obuhvaćeni, on stao na zagovornicu i rekao, jeste, vi ste bili u pravu, ja ću povijeti, tako dalje, tako dalje. Jedino mi nismo poverovali na fakultetu. Ja sam 7 dana dete od 6-7 godina, ne znam nija koliko je imala, ostavila samo dok moja majka nije došla da je čuva, i 7 dana sa fakulteta nismo izašli. Rekli su, eno, tenkovi su napolju, neka ih napolju, nek pokušaj da uđu kod nas. Kod nas su ulazili samo građani koji su nam donosili hleb, koji su nam donosili vodu, koji su nam donosili sokove i tako dalje. U anarhizmu je privlačno što se neke ideje koje smo nazvali socijalističkim dosledno prihvataju. Prihvata se jednakost, prihvata se pravda, prihvata se sloboda mišljenja. To su stvari. Pravi anarhizam, a ne onaj anarhizam koji hoće samo da bude onako da se vidi na ulici. Liberali hoće minimalnu državu, a državu ne vole ni anarhisti. A pa da, liberali hoće, pazite, minimalnu državu, ali pravo da države, radi za njih. Prave ne za njih, ne da radi za njih, nego pravo države da uspostavi pravdu. Pravda je osnovni termin. Znate? A pravda ne može bez jednakosti. Ja ću vam reći šta je tragično danas. Jedna zemlja u kojoj ste stvarno imali jednakost, pa kaže vam, pitala sam je li ovo socijalizam, Švedska. Po posljednjim podacima istraživanja, sve veća nejednakost. Engleska, u kojoj sam bila ne samo gostujući profesor, nego u kojoj sam bila bar 10 puta na univerzitetima po mjesec i 2 dana, zemlja koja je bila mnogo više poštovala jednakost nego sve druge evropske zemlje, u njoj, kad Anthony Giddens je morao da prizna da je sve veća nejednakost i da je to tragično već postalo. Dakle, to su stvari koje pokazuju da vi morate, a pravda podrazumeva pre svega jednakost, da ljudi, da svaki čovjek ima pravo na rad, ima pravo da živi pristojno. Šta to znači pristojno? Ne ispod granice. Ne ispod granica, normalne granice. Da se i bogati ako ima i pameti da radi nešto što ga interesuje i tako dalje. To sad Rawls govori iz vas. To govori Rawls i ja zato Rawlsa vrlo poštujem. Rawls kaže samo distributivna pravda. I tu mu zameraju kao da je on bliži neoliberalizmu. Nije tačno. On pod distributivnom pravdom podrazumeva i jednakost. Distributivna pravda znači ti uzimaš u obzir šta se stvara u društvu i koliko se odvaja da se od osnovne potrebe svih ljudi zadovolje, to jest ona jednakost, što nažalost pod neoliberalizmom sva istraživanja, ja sam vršila istraživanja, pokazuju u Americi čak, u Engleskoj, da je sve veća nejednakost. Dakle, stvar je u tome, ja bar kako shvatam, mogućnost prihvatanja kao prelaznog perioda distributivne pravde. Da vi vodite računa da se neki osnovni koncept jednakosti zadovolji. Da se uzme u obzir i privatna svojina
i društvena svojina i u stvaranju i u raspodeli dobara. To je distributivna praksa. Kako? Kako se to događa? To se događa na taj način što pratite istraživanja i vidite šta se postiglo u jednom društvu, koji su slojevi učestvovali u toj u tom stvaranju jednakije, to nije dobar srpski termin, ali društva veće jednakosti, jel? I vi prema toj većoj jednakosti morate da stvorite i veću pravednost u distribuciji dobara. To je distributivna pravda. Po mome, ja sam jako mnogo proučavala taj koncept distributivne pravde i tu ideju, i ona je veza između socijalizma, da tako kažem, kao nečeg krajnjeg dostignuća, jer ja ne znam komunizam šta je to, nikad nije ni objašnjeno dovoljno, i nekog početnog približavanja većoj jednakosti.